Ljudi, trenutno je 3:17 ujutru. Kao što vidite, sad je trenutno mrak. Ja se trenutno nalazim ispred napuštenog dvorca. Ovdje smo Miloš Lalić, koji je ovdje. Ljudi, meni nije sve jedno. Snimali smo nekoliko klipova, kao što ste vidjeli kod njega na kanalu. Miloš, ja smo odlučili da dođemo u 3:33 ujutru. Ti si odlučio, buraz, ja sam protiv toga. Da snimamo horor igricu, znači igramo Slenderinu u napuštenom dvorcu u podrumu. Dobro, što se radi u toj igrici uopće? Ništa, bukvalno kao u dvorcu si u kući od Slenderine gdje ti moraš da nađeš izlaz da pobjegneš dok te ona lovi, a ona je zapravo demon. A ti znaš što se ovdje dešava? Brate, ali vidi koliko je sati, mi tu igricu igramo u 3 sata. Evo i 3:20, još malo se bliže 33, da li si spreman? Ne, brate, nikako nisam spreman. Ali ja sam tvoj klip bio na ostalo. Dobra, ajde, spreman je samo ovako, ali kao... Slučajno, ako se budemo razvali, imamo toki-voki obojice, da znate. Znači, ali ću klikneš ovo dugme ovde, da. Približiš i pričaš, probaj. Ja se čujemo? Aha, top, da, čuo, top, to je top, top, top. Spremi smo. Ja nisam. Idemo. Ali ćeš ti ili ja paricu? Ne, kod mene je virus. Gledaj za kaj. Ljudi, Lale poneo paricu. Ako mi neko naleti, brate, samo ću rano da govara. Neću! Ti hoćeš da igramo igricu u dole. Ti hoćeš da igramo igricu u dole, jel čuješ? Ja sam se usrao. Ne pričaš. Ok, nešto si bilo čuo. Pažicu! Nisam sigurno kada ima pavicu. Ja mislim da nije bezbjeno da mi igramo igricu ovdje na početku. Moramo ići na neki sprat. Zato ti kažem da idemo gore, bre. Okej, okay, smisli. Podem je najgore, bre. Okej. Okay. Jako nas očuvamo. Slušaj, ovo što sad imam jednu ideju kojima se sigurno neće cijeliti. A čuje nekog i sveće s ovima, vi niste svesti. Sad čuje, sam da naraditi neko. Ja se, usrsan si i jesam, a ovo... Ovo će da radi posao. Potpali ću da mi neko naleti, neću gledati ili dete ili nije. Slušaj, igrat ćemo horror igricu i prezvijet ćemo Slenderinu u ovom dvorcu na onom pentagramu. Buraz, znaš koliko je sati, u 3 ujutro zovem to? U 3:33 na pentagramu prezvijemo Slenderinu. Ti si normalan, brate. Ti mislim da ja ću pobeći prvi. Veruj mi. To bože. Okej, okay, taj pentagram je na spratu gore. Jeste. Idemo vam, idemo vam. Vrme, što ti bio? Ne. Ovako se ti koraci. Jebote. A ja ne znam da li se to odranje odgovori ili se nešto dešava. Bez prinitog gori. Znaš kao, dešava se i preko dana da se odronja kamen. I nije bi. Što misliš? Ne znam, brate. Može da se desi da je stvarno se ruši pa... Zato i nije bezbedno. Samo na glavu da ne padne nešto. Zato nije ni bezbedno da se ovdje dolazi, ali... Brate, jesi ti primetio uopšte da je ovdje izuzetno hladnije nego napolje? A, ovdje je dosta hladnije nego napolje. Ja ću ovo da ostavim ovdje, zato što trebam da upalim sada svetiljku. Znači da mi bude da bukvalno dohvat ruke. Vidim jer ima tamo nešto. Brate, koliko je... Koliko je zapravo ljudi ovdje strašnije nego... Preko dana, vi ste svesni. Odavde se u onom mom snimku videla glava. Da, ljudi, dođite vam, dođite vam. Dođi. Vidite ovdje gore, ljudi. Tačno, tu je bila glava. Evo ovdje, evo ovdje gdje sad svetlimo. To je bila nečija glava u njegovom klipu. Evo vam isečak. Jesi snimio gore? Ne. Snimaj, molim te, sve snimaj. Samo da ga pogledaj. Ja sam se usio. Jezivo, brate, ja i dalje ne znam ko je to bio iskreno. Svi pitaj ko je to, pa otkud neko se znao. Ali si vidio ovaj? Nije bio prošli put pentagram. Vi stvarno? Da. Ljudi, ovo nije bilo u prošlom klipu. Ovo nije bilo uopšte u prošlom klipu. Samo crveni, crni nije bio. I ova vrata nisu bila tu. Ja mislim da jesu. Ja ne znam, ja ih se ne sačem. Ove, ove, ne znam. Uraz, prezilo je svakako. Pokvalno. Ljudi, trenutno je 3:30 ujutru. Ja ću ovdje na ovaj pentagram se smestim sa Milošem i čekam još 3 minuta da počnemo da igramo Slenderinu. Mislim da nećemo sad čekati živio tih 30 sigurno. Brate, ovdje je sigurno. Brate, mali kamenčić je sad proletao. Verujem, kogod da je, bude li mi naletao na ovu palicu, ja ću da udarim. Zato sam te pozvao, dok ja idem igricu, tamo stojiš i ne radiš ništa. Čekaš.
Ne, ne, si našao se to. Ništa. Ja ne vidim ništa. Ne, ničak. Nešto se dešava. Ok, nare. Čuno tamo nešto. Joj, brate, molim vas, ako je neko... Ovako prestanite, nije uopšte strno. Svita, jesi na kameri uhvatila? Nešto sam vidjela. Jesi uhvatila? Jesi vidjela ovdje nešto? Jesi uhvatila, jesi? Dole, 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 dole. Idemo, brate, idemo, brate. Ponesi ovu ciklu što se ponose s ovo, brate, s odbrojiš. Ako bude samo pored tebe. 3.32, još minuta krećeš se igra. Još jedan minut i krećemo se igra. Zajebaviš. Ne, ja ću sesti ovdje. 3.33. Mislim da nije pametno. Možeš se. 3.33. Milušu, šta tu radiš ti stari tamo da mi čuvaš šta? Brate. Ne, ljudi, krećemo da igram igre. Upravo nam je izašlo da igramo na easy, medium ili hard. Ja nisam pičkica, igramo na hard, na najstrašnijim. Brate, znaš kako jezi ovdje da budeš tamo. Ok, ljudi, kao što vidite u igrici, u igrici smo neke vrate imaju ovamo, okej? Okay. Idemo na prva vrata. Ok, otvorili su se na prvo. Ovo ljudi ovdje ima mnogo krva. Okej. Okay. Moramo da izađemo, nađemo izlaz od ovdje. Miloše, šta je to? Miloše. Miloše, šta je to? Brate, ne znam, stojim ovdje i nisam ovdje. Ljudi, našli smo prvi papir. Našli smo prvi papir ovdje. Ja sam ne znam da sam otišao na sprat sada. Kao što sam ovdje na spratu. Bukvalno, mi smo sad u dvorcu na spratu. Sad sam je ovdje na spratu, kaže, the door is locked. Ok, ova vrata su ovdje zatvorena, gdje mi da su ova zatvorena. Ok, ovdje nema ništa. Dobro, vraćamo se. E, a šta je ovo? Ključ! Ljudi, pogledajte ključ neki. E, vrata je ključ od one sobe tamo. A, neću, vrati, šta to svušti, evo ti. Nismo sam, pogledaj još ima nekoga. Uzao sam ključ, otvorio sam. Ja moram sad pauzu da se suši. Neko baca neke stvari, kura sam. Ajde, proveri, idi proveri, idi proveri. Ne, ne, igri slenderinu, bukvalno završi nijemo, završi nijemo, znači što pre. Da li strah da idu to? Hvala, ljudi. Neko ga ima. Neko ga ima, molim te, požuri s tom igricom. Što pre nijemo, bukvalno završi. Ima nekoga. Nismo sami. Ok, otključio sam jednu crnu sobu. Otključio sam crnu sobu. Fale mi još 7 papira, nešto čujem tamo. 7 papira nam fali. A šta ti je? Šta ti je? Možda se zemš u kojeg glasa opravio. Šta ti se bilo? Šta ti je? Ja opet neko se hvala na nešto. Kroz prizmu si slenderinu. Vrati. Tamana dolazi. Pazi se u sve ljudi. Niste svesti. Jedan! Gdje mu vrpiš? Kao brati što se desi? Moram brzo, ovdje vidjet ćemo još jednom. Vrati, ovdje sve hladni kameraman, ali tebi se hladni hladni. Zaledila sam se. Idemo na izi, ja ne stojim, ajme, normalno brukolo je mnogo teško, brati. Gdje je Lović? Lović, da je sve u redu? Nije u redu, neko je na tavanu i baš nije jedan, ja bez kontrolu. Neko je stalo svoj četiri, isto dvorci. Ok, ljudi, vamo smo. Sam Dinino igramo, otvorio sam prvo vrata, ovdje nismo bili prošli put. Mislim da možda i jesmo, ovdje mi dolazi se kroz ova vrata. Kroz ova vrata nismo bili. Ljudi, ova vrata su zatvorena. Mnogo sam se usračio da easy nas je slenderina pobedila odmah. Idemo da probamo po treći put. Ja se nadam da ćemo mi ovdje razli... Neko vidjeti gasitu igricu, moram ti dolazi vamo. Što se
se dešava, ali ću ponovit? Lali ću desiti. Ovo nastavi pravo jutro, stvari smo sa leve strane. Ajde. To neće vjerovati, brate. Neće da vjerovati. Požuri. Desi. Poginut ćemo. Leve strane, alo, požuri. Nisam našao, kada ima ne tuđi prizor? Ja sam ti rekao da nisam sam. Ali ću, brate, mene sam da je nekako nenormalno bila prodao. Rekao sam da nismo sami uraze. Šta se desilo? Pazi da ne padneš. Neću pasti, gledam. Pazi da, da se ne odroni to tu. Alo, alo, alo. Uraz, koliko je sati? Koliko je sati? Blizu 4 ujutru. Buraz. Ajmo odavde, molim te. Ja iskreno više ne mogu da budem ovdje jer jako je jezivo. Ti čuješ te ovaj zvuk, ovo je normalno. Ne češi. Koji kurac jebate, šta je ovo? Ne smo ga, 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 ne smo ga. To ću vam, znači sad ako mi neko, neko neko tu. Znate, ako mi nešto naleti na ovu palicu, udaram se ga mi. Nema ničega. Stavit ću, nešto je proletalo vamo. Ne čuži nešto kod gužbe. Ma neko se jebao 100%, nema šanse. Ne mogu veriti. Ajde ću, moramo da veći. Alo, Buras. Ti to čuji ništa? Šta je to, Buras? Ti toki voki. Buras, tu mi je, evo ga. Nisam bio ja, svega mi. Brate, da jesam rekao bih ti, ne bih se sprdao prvo u doba. Ne bih se sprdao prvo u doba sa tim starim. Ne bih se Pozvi čulo u dvorcu. Brate, ajmo odavde, molim te, vidi koliko je sati, 4 sata, ajmo odavde, molim te, ne mogu više ovdje voditi. Trebao sam da dođem sa onom mojim MR-om dugačkom, mojim kjerom, mojim lovačkom. Veruj da mi neko samo došao pod ovu palicu, odmah bi ga pogledao. Ne bi gledao koji, iz straha bi ga udario. Buras, vidio sam! Pođi. Ali ću ga, što je ovo na kraju bilo? Ne znam, Buras, ne znam, ali sam ti rekao da nije pametna ideja da dolazimo u 3 ujutru ovamo. Nije pametno bilo uopšte, još pogotovo da igraš horror igricu tu. Slenderina me ljudi 2 puta ubila. Ja sam mislio da ću ovaj preći s prve, zato što mislio da je lagano. Znaš koliko je strašno, brate, Slenderina. Ja ne znam kako ćemo moći spavati, brate, večeras. Da li ću uopšte spavati? Ja sam čuo, slušaj. Ima, ja čisto, ja lično ne verujem da to sad nešto ukluto, mislim da nas neko zebava, da ljudi i klinci zbog klipova znaju da sve što dešava mnogo creepy, sad što nisam siguran, ali mislim da su neki kidari. Ali mnogo dobro rade, a ne kaže možda jeste nešto, brate, onaj pentagram se stvorio, ne drugi. Možda bolj da ne pričamo to, brate, ne znam da li su kidari ili nešto drugo, ali sve je moguće, ali brate, nemam pojem, istina, ja se ne bih ne završio. Sve mi se nikako. Ljudi. Imam ideju koju se Milošu neće svidjeti, a ni meni se ne sviđa, ali zbog vas. Šta? Ako ovaj video skupi 10.000 lajkova, Miloš i ja spavamo 24 sata u podrumu dvorca. Ne, nema šanse, ti nisi normalno. 24 sata ćemo provesti podrum. Gde bre? Ajde!
Povišću mog lovačkog kjera, ponešću, znači, dugačku emaru sa svom vojnom opremom i treća stvar, imat ću svog privatnog stražara. To je to, onda okej. Okay. Ja smiješ, 24 da, sata. Brate, ne znam. Te ne znam, ali ako stižu 10.000, okej. Okay. Ali to nije sve, dolazimo na pun mjesec. Znao sam da će ti ne, ja hoću da dođemo na pun mjesec, da budemo najveći... Slušaj, fore da budemo najveći mudonje ikada, razumiješ? Znam, buraz, ali ono, brate, na pun mjesec. Usko ide novi klip i lajkuj. Ako želite taj video, obavezno napišite mi dole komentare. Ako želite da gledate još horora, obavezno me zapratite na mom Instagramu gdje sam upisan Vuk Vico. Tamo često objavljam dosta horor stvari. Također tamo sam izbacio novu sliku. Vi lajkujte i komentarišite da znam da ste došli sa mog YouTube videa.